Dovedeš danas ćemo igrati Minecraft. Ovo sam imao čekaj da uđem u game mode. Pokažem igrati tako. Ajde. Tako. Nije baš nešto. Igrat ćemo i neki tu. Sam znao da sam to stavio. Da, nije to moje. Aha, zezam se. Nisam to. Sad sam skinuo. Samo se šalim. Danas ćemo igrati Clash of Clans. Bio sam ne već Čitajte internet. Bez mi internet nešto. Ne, jebate kamo. Još maći. Da čujemo do rezultača, ne manje. Uvijek se zeznem. I Gembox ne mogu još. Ne ovakav Vojvodina. No, šta je to? Što baca joj. Kako me jako ovo. Niko ne može da može. Dođi odavde, ide. Nema niko. Da, nema nigde. No, čekam ovo, barem to da se bira. Barem to. Igrat ćemo neke igrice u stvari, dok se ovo ne završi. Koje igrice? Ajde klasirati. Ne. Disney. Ja se... Onda bi sam epikan. Prije nekada. Da. Nisam vidio. To bi to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem.